Pozdrav svima ljudi, sa vama je Milan. I ljudi moji, danas ćemo igrati Clash Royale. Znači, smanjio sam se trofejima, nisam nešto igrao. Znači, a nema mesta u klanu. Tako da bi mogo da izađem iz ovog klana pa da napravimo neki... Da uznemo neki klan koji ima negde... Evo, eto to. Ajde, ili može, ako hoćete. Ajde da ću ući, znači Kraljine Kles, neću Kraljine Kles, nije nakon. Evo, ajmo u... Ajde neki, ne znam koji da uđem bre. Ajde koji. Neću da ih je malo, hoću tamo da ih je mnogo. Malo više, ajde negdje 40 ću ih. Pa vas 10 da uđe. Ajde, Srpska armija. Znači, uzite si u klan Srpska armija, evo logo. Mislim, klan, score, dobro. Znači, eto. Dobro, može da hoćete uđite i eto, join. Eto, vidite, to je klan. Svi uđite u klan, dobro, to smo radili. Znači, to tu otvara, prošli video je bilo, znači, ljudi moji, da, znači, izvinite što ovako prekidam nešto gledam, pa tako moram. Nešto gledam, i uskoro izlazi nova karta. Eto, izvinite stvarno što prekidam. Eto, imamo Graveyard, to je naša prva legendarna. To je to, ajmo da igramo 1-2 vs 2. Znači, išao sam i ovdje na help, support i ne dobro. Išao sam je hot topics i znači ona I have a card. Ja sam pisao i jesi donekle da sam pisao meč ali legenda. To sam stisao tako da je moguće dobijem neku legendarnu, neki, evo, znači neko od ova 3 česta valjda, super meč, tako. Tako da imamo da odigramo 1-2 vs 2. Može i 2 vs 2 da se dobijemo, možemo i 1 vs 1, ja ću 2 vs 2. Tako da, eto. Eto. U ovom klipu ide pozdrav od mog drugara Iliju, Nenada, Luku, Vuka, Uroša. Nemoj baš svi kanal, ali... Znači, ne mogu sad za Duki Royale. Mogu sad svih imena, ali valjda ne znam da mi zamerite, tako da je to. Valjda je to. Da, to je to, nema više koga da pozdravljam. Može još nekog, ne, nema nikog. Bravo liče bre, legendo. Ajde raid. Ovo nisam trebao, ovo je malo bilo... U stvari super, yes. Ali ja nama srušam. Znači eto, sad ćemo da završimo ovaj video, pa ako uspijem možda ga izbacim sad odmah. Ako ne stignem, nema veze, zašto idem u školu sad uskoro, koliko sati. Imam vremena, mogu izbaciti, ja mislim, danas video. Pogledajte oni video da sam Magical Chest normalno, nisam dobio ništa, ali nema veze, ja sam je pisao za legendarno da želim da dobijem, ali... Možda mogu da ubacim Battle Ram, znači ovo nije ovaj moj pravi deck, to već 100% znate.
Jel ako frizam kulu, frizat ću je. Ne. Što sam to uradio? Mislila sam da ih friza, a i da im skida health. Nisam. Dobre. To sad će ovaj brzi eliksir, tamo mogu da bacim ovo. Malo sutra. Ja. Ne, vidite što ovako prekidam, ja gledam Cassidy. Pardon, izvinite. Valjda ne se ljutite. Svi zapratite Cassidy. Oli, ode druga kula, jej, evo 2 rejda, evo i friz, čak može, sve sam frizo, oh my god, super. A i da, imamo u questovima, zaboravio sam da vam kažem, imamo u questovima Legi chest, to je isto super. To, bravo, ajde, ovi princ neće. Ajde, bacit ću arrow. Arrow. Ja to zovem arrow, ne znam što. Ne, fuck for sake. Freeze, možda frizam pa možda mi... I da, dobit ću ovdje malu prednost. Ne, fuck. For sake. Nema se, držimo se. Fuck. Nema veze, ajde šta ima ovo. Nema veze, vidim koliko traje video. 6 minuta, evo Legendary chest, vidite. Znači, ali što najveća fora Super Magical 500, a za Legendary samo 400, to mi je malo čudno. Ali nema veze, ja mislim da bi mogu da završim video. Moj dek koji koristim je ovaj, a to ovaj mi je najbolji. Ali je mnogo skup, ajmo da vidimo šta bi mogli. Ne morate glupak, ajde Battle Ram. Umesto Peka mnogo koštaju ovoj. Ili Valkira. Ili Arrow, ajde Arrow. Eto tako. I... like, share i subscribe. I vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!